imaš gomila antivaksera na netu koji kad god neko umre, koji je poznat, recimo Matthew Perry, odmah izađe priča kako su oni kao vakseri, ovaki su, onakvi su i kao zato su umrli. I ti tačno vidiš tu zluradost što je neko umro napokon, napokon je neko umro od vakcine. Pfizera. Od Pfizera, jer niko nije dovoljno umro od vakcine, znaš? Jer, kao što niko nije umro dovoljno od korone. Jer ja kažem, znaš, da su ljudi u Beogradu umrli dovoljno od korone, ja bih mogao da parkiram auto noću gde hoću, a ne ovako tražim 30 minuta parking ali mesto. Ali dovoljno. Misliš, kako to misliš? Kako to misliš dovoljno? Repo, dovoljno, maturi. Koliko je umrlo ljudi u Beogradu? Ne, umrlo je generalno na globalnom nivou, ja mislim, 1% ili tako nešto. Šta je to? Što znači da je uspešno obavljen zaustavljanje pandemije. Tako je. I nije uspeo plan od Billa Gatesa da 10 kule. Da nas bude milijarda. Da. Da. To kaže moj drugar, kaže, to je super ta ideja. Kaže, dok ne razmisliš, malo, kaže, kompleksnije, kaže, šta će raditi ta milijarda? Jo, pa ne, kao to će onda biti za sve svakoga. Da. A kaže, dobro, kaže, ko će da Bilo kupuje? Gatesu neko treba da opere kola svaki dan, da mu zasadi baštu i da mu izdrka kurac. Da. Znači, neko mora time da se bavi. Hoće AI sve. Pa neće. To će algoritam. Hoće, hoće. To će možda za 15 godina robot možda da mu kad robote naprave, da mogu da muzu, jebi ga. To ti pričam, ono, ali kao ne pre toga. I drugo, ja kapiram Bill Gates, on ipak želi specifičan odnos, znaš, ono, kao, ne možemo da naviknu na te manje ručice, dečije, razumiješ? Pa nije, znaš, on je Microsoft. Pa bio je na Epsteinovom rovoj ostrovu, razumiješ? Pa bio je, da. Bio? Ko nije bio? Pa mislim, znaš. Ako vam se dopada Budskast sadržaj, pogledajte neki od prethodnih klipova i pretplatite se na naš kanal.